28. maja u Beogradu na karting stazi Ada Huja i pored jako loših vremenskih uslova održan je 8. internacionalni Honda skup u organizaciji Honda kluba Srbija. Najmasovnija i najspektakularnija od svih Honda manifestacija u toku godine, u organizaciji najvećeg srpskog kluba koji okuplja sve simpatizere Honda brenda i ove godine pomera granice druženja i zabave svojim raznovrsnim programom, počevši od nagradnih igara za učesnike, popularnog nadmetanja Brzi krug sa velikim fondom vrednih nagrada, preko raznovrsnih sadržaja za prisutne, pa do slobodne vožnje u kojoj su čari trkačke staze mogli da osete svi prisutni i naravno prisustvom velikog broja atraktivno sređenih Hondi. Evo nas na Adi Huji gde je Honda priredila još jedan skup za sve one koji obožavaju ovaj brend. Sa nama je Aleksandra iz Delte i da čujemo šta se to ovde dešava i šta planira Honda u Srbiji za dalje. Pa, u pitanju 8. internacionalni Honda skup, ovo je već tradicionalno okupljanje hondaša, svih ljubitelja Honda na Adi Huji u organizaciji Honda kluba Srbija pod pokroviteljstvom Delta Auta, prirodno obzirom da se radi o uvozniku Honda brenda. Delta Automotor se tom prilikom potrudio da obezbedi Honda CR-Z pre svega za testiranje, zatim Honda Civic i restilizovanu Honda Accord, a izložili smo našu ponudu korišćenih Hondi. Centar korišćenih vozila Delta Automotor pripremio posebnu ponudu gde kupovinom korišćene Honde se ostvaruje i mogućnost popusta za sve vreme trajanja vlasništva u servisu što se tiče rezervnih delova, kako sam rekla, za sve vreme trajanja vlasništva. Takođe, ono što je važno da napomenem i važan novitet Delta Auto Moto Honda jeste da od jula krećemo sa uvozništvom za Honda motocikle. Honda motocikli će se naći u predprodaji tokom jula i servis i postprodaja će takođe biti operativni od jula ove godine. Nije baš bilo perfektno vreme danas na Adi Huji, ali je zato došao veliki broj ljubitelja ovog brenda. To je tačno, bez obzira na vreme, sve veći i veći broj ljubitelja iz čitavog regiona svake godine i sigurni smo da će se taj trend i nastaviti. Sve u svemu jedna jako dobro organizovana manifestacija koja će nastaviti svoj život i tradiciju i narednih godina.